Pozdrav drugari, ovo Tuender ponovo sa vama u novoj epizodi. Evo ovako, i današnji video, naravno, kao i trenutni video koji kreiramo u posljednje vreme, bit će o Warcraftu. Moj posljednji video bio je o tome, dakle, da je bila priča o World of Warcraftu, misto Pandari. Ja sam nabrojao nekoliko servera i rekao sam vam da sam odabrao jedan, to je dakle Tauri WoW. E sad, hajde malo da pogledamo šta taj server zapravo nudi. Pre svega, ja ću da naglasim da je ovo dakle server koji posjeduje populaciju od 2600 do eventualno 2800 igrača. Kao što vidite ovde, Games Island je 5.4.8, trenutna verzija je 5.1, što znači da ćemo u nekom budućem vremenu imati dakle da pusti još novog kontenta, što znači nalaže da će još populacija biti i veća nego što je sada trenutno. Naravno, ovdje su neke od posljednjih vesti koje možemo da redovno pratimo, da gledamo. Ovdje imamo njihov dakle, Facebook page, evo ja ću sad to da lajkujem. Da vidimo ovako. Ovako, kao što sam i rekao, on dakle ima tri realma koje su delimično spojena u jedan, kako sam ja to razumio. Naravno, to ću tek da vidim kroz cijelu priču. I pre svega ovako, imamo dakle Tauri WoW koji posjeduje oko 1600 igrača trenutno. Da vidimo ovako, evo ovako, a ovo je dakle neka statistika Tauri WoW-a. Trenutno online dakle imamo 1610 igrača, maksimum igrača ove nedelje bilo je znači 2030. Da, ovdje imamo baš dobrih statistika, 3 padanja servera je bio, aha, imamo dakle para, ovdje imamo to 4500 igrača, odlično. Što se tiče dakle samog rate-a realma dok se igra, obično je sve dakle na puta 1. Okej. Imamo dakle onda Warriors of Darkness, to je dakle server na kome sam se ja prebacio, sada ću vam reći i zašto. Najveći broj igrača ove nedelje dakle imao 614, trenutno ima 432 igrača, imao je dva padanja u prošloj nedelji, dobro, što uopšte nije mnogo strašno. Njegov rate je puta 15, item drop je puta 5, money puta 20, HP rate puta 15 i export HP rate, znači ono što se otkriva mapa, puta 15. Pa pre svega ja sam se prvo konektovao na ovom server World of Darkness, zato što je samo level up mnogo brži. Čisto da uđem u samu politiku servera i da vidim kako on funkcioniše, da bih znao da bi vredi ostati na ovom serveru, usudujući kako čitajući po raznim forumima da toliko hvala ovoj server. I naravno imamo Evermoon. Evermoon je nešto, šta znam, ne mogu da ga shvatim, on je delimično sličan kao Tauri WoW, s obzirom da ima quest rate puta 2, item drop puta 1, mislim to nije neka razlika, ne znam zašto su napravili njega, ali ok, nema veze. On ima dakle najmanji igrača, znači on ima 243 igrača prošle nedelje, a trenutno ima 178. E sad, nema veze, dakle, pošto su sva ta tri servera spuštena, dakle, to je spojena u jedan, znači svakako imamo mogućnost da rajdujemo jedni sa drugima, da radimo BG-ove, odnosno PvP i ostale stvari. Ovo je dakle, ovdje imamo dakle i Wrath of the Lich King, ali naravno nemojmo to sada da gledamo jer Wrath of the Lich King bukvalno i nema ga, nema uopšte aktivnih igrača, ovdje smo dakle zbog misto Pandarije. A da, ovdje je, koliko sam ja razumeo jeste, ovdje je dakle spisak svih mogućih igrača koji su trenutno online, dakle ovo je da kažemo kao dokaz da zapravo populacija nije lažirana kao na mnogim serverima, jer znate da sam u prošlom videu rekao, govorili smo dakle o Panda WoW, gde prikazuje dakle čak do 4, eventualno nekad preko 4500 igrača, a kad uđete u samom serveru nema nigde jednog igrača, nego o tom potom. Dobro, što se tiče toga, idemo dalje. E sad ovako, hajde malo da popričamo o samom doživljaju servera kroz igranje. Ja sam napravio dakle Tauren Šamana, jer mi je Šaman bio nekako najsrodniji u svim tim klasama o kojima sam čitao na internetu, kakva je koja klasa bila u misto Pandari. Generalno, pošto ja jako često, skoro u svakoj ekspanziji, ja sam igrao sa Dead Knightom, naravno, Wrath of the Lich Kinga. Pre toga sam igrao sa Paladinom i Warriorem, pa kao, ajde, počet ću sa Šamanom, pošto jel te Paladin i Dead Knight jedni od najloši urađenih klasa u misto Pandari, ne kažem da su loši, ali jednostavno ono što pružuju nije dobro. I tako sam počeo sa časnim šamanom, generalno ima dobar damage, dobri su healeri, sve tri specializacije su im odlično balansirane.
Ja sam trenutno, mislim, približno 60 level, 50 neki. Relativno levelanje jako brzo ide, što mi se zapravo, ne da kažem da mi se sad nešto mnogo sviđa, naravno ja to želim da doživim pravo iskustvo, ali ovo radim upravo iz politike servera, da vidim kakav je server i kako je ponašanje igrača i ljudi i same komunikacije u serveru. Generalno, do sada sam uradio dosta questova, relativno uđeš u jednu zonu, uradiš 2-3 questa, već si dobio 5 levela, jeste smešno, ali ovo je ipak privatni server, jebi ga. Druga stvar, jako što me je začudilo jeste da ni jedan quest nije bio zabagovan, ni jedan, znači, NPC nije bio takođe zabagovan, sve je bio izuzetno dobro skriptovano, govorim samo o mojoj iskustvu do 60. levela. Onda mi se pojavilo da li posle 15. levela da probam u LFR, da uletim u neki dungeon čisto da vidim, onda se razmišljam kako da uletim u neki dungeon sa tako malom populacijom, a nema šanse. Ja se prijavio u taj dungeon Finder i ne mogu da verujem da nisam stvarno dugo čekao, možda sam čekao nekih od, šta znam, malo manje od desetak minuta, malo više od 5 minuta. Ušao sam u dungeon, odradili smo relativno brzo dungeon, dobio sam 2 levela, bukvalno nekako osjećao sam se kao da sam na, da kažem, na legalcu. Imao sam taj neki dođe, igrači su znali šta rade, nije bio nekog gubljenja, tank je imao svoj put, DPS, heal, znači sve je bilo baš onako lepo izbalansirano, što se meni jako dopalo. Druga stvar, nakon toga, jedini problem koji meni predstavlja ovde jeste da ja još uvek nisam, možda sam par igrača našao koji govore engleski jezik, svi ostali govore, dakle, mađarski jezik. Čak su i slabo poznavaoci engleskog jezika, naravno kao i uvek kad počnete da igrate igricu, tamo ima oni guild spamera koji vas zovu, guildni, bez dobrodošlice, bez ičega. I ono, ja sam ušao u prvi guild, ono, počeli da pišu nešto, nemam pojma, ja se onako kao javljam, niko ništa, ne, možda neko odgovarao i totalno, znači niko ne priča, nije pričao engleski ni u jednom, ni u drugom guildu. Zapravo ja sam te guildove i napustio jer mi stvarno nije ono da budem u tom guildu kada ne mogu ništa da radim. Tako da sam trenutno bez guilda, ali pokušat ću da nađem nešto. U suštini, ovaj video sam napravio čisto da vam ispričam šta server nudi, kakva su moja igrančka iskustva do sada u njemu. Nisam nešto mnogo igrao, možda sam igrao 2-3 sata, ali eto. U slučaju da dođe do nekih promjena, svako ja sam rekao da ću napraviti jedan, eventualno dva videoklipa, ali mislim da ću napraviti možda malo više, znači napraviti videoklip kada budem kapovao, znači maksimalno level, onda potom ću govoriti malo kakav je PvP, kakav je PV. A da, kada već govorimo o PvE-u, naravno dok smo bili i dok sam prošao nekoliko dungeona, uopšte nije bio problema, znači bili su dostupni questovi dungeoni, davali su sasvim solidan experience, tako da sam ja stvarno zadivljen. Jedino što bih ja iskreno najviše volio jeste da igrači, da ima više igrača koji pričaju engleski jezik i eventualno da populacija bude malo veća, ali kao što smo rekli, trenutno ova verzija Mista Pandarije je na 5.1, a od verzije 5.4. Svakako to je neki početak Pandarije, ali ok, vidit ću šta nudi Mista Pandarija content, kakvi su dalje dungeoni i raidovi. Pa drugari, šta znam, to bi bilo recimo to do sada. Ostanite u toku što se tiče samog izjavljivanja o ovom serveru, naravno, lajkujte moj kanal ukoliko vam se dopao i nemojte zaboraviti da me subscribe-ujete, time ću dakle dobiti još veće želje i mogućnosti da snimam ove videoklipove. Pa do sledećeg vidjenja drugari, pozdrav! Ukoliko vam se dopao video, lajkujte i svakako nemojte da zaboravite da subscribe-ujete. Ukoliko vam se nije dopao video, u svakom slučaju hvala vam na pažnji. I do sljedećeg viđenja, pozdrav drugari!